danas prvi put na planinarenje. Loše vreme, nije pretjerano hladno, ali vidjet ćemo kako će biti. Prvo planinarenje. Dosta dobro, bilo je lepo vreme i završili smo za nekih 4 sata i evo sad smo stigli, naoblačilo se kao da će kiša da počne. Super. Sedam smo pošli, u sedam smo se i vratili. 12 sati prošlo je relativno brzo, vreme je bilo lepo, a prešli smo nekih 12,5 km po planini, brdu. Bilo je lepo i treba ići na ovakve stvari. Super!